Da, još uvijek ne možeš pričati. A možda bi mu trebala skuhati kamilicu. Odlična je za natečene dijelove. Moja mama je znala reći, kamilica u kuću, bolest iz kući. Hvala na savjetu, imam sve pod kontrolom. Da? Da, molim te. Čaj je okej. Što si rekao? Kažem, čaj je okej poslije alergije. Neću nikom pričat da je pojeo tvoje... Nikola! Dobro, šutim, u redu, šta? Molim te, odi staviti vodu za čaj. Evo, odmah. Evo, siroto moje. Jel da malo bar bolje dišeš sad? Kom sa. Možda si trebao dobiti još jednu injekciju. Pa si ti mama? Šta pričaš? Evo, ja sam kriva za sve. Ja trebala sam pretpostaviti da sam možda alergičan. Pa stvarno i mene čudi da nisi provjerio sastav. Ma dobro, Nikola, ja sam mislila da si ti ozbiljan muškarac. Ja sam svašta mislio, pa... A šta si ti to fekao, ha? Šta? Ja može više taj čaj.